Svetska medalja vredna olimpijske kvote, tako bi se moglo ukratko opisati uspjeh koji je mladi Strahinja Stefanović ostvario u kajaku jednosedu na 200 metara u Segedinu. U Mađarskom olimpijskom centru Stefanović je drugi kroz cilj prošao iza Britanca Hita. Moje suze sve govore, ne znam, bilo mi je jako teško kad se završio, bukvalno nisam mogao da verujem i to je to, ne znam šta kažem. Kako si se osjećao? Mi se ne slegnu utisci, bukvalno ovo ne verujem sad trenutno, ne mogu da ništa govorim. Srbija je bila veoma blizu još jedne medalje u kajaku dvosedu na 500 metara gdje je Ervinu Holpertu i Marku Novakoviću za 200 izmakla bronza koji je ovoga puta osvojila nemačka posada. Ja im čestitam, šta drugo da kažem, mislim, nama je da ovo sada prevrodimo, da nastavimo dalje polako i to je to, mislim. Kaže, prihvatamo pobedu isto kao i poraz od prilike, tako da moramo da nastavimo dalje i to je jedino što možemo i što je najpametnije u ovom momentu. Prolazak u finale dvojicu Zorić-Tomićević nije uspeo pošto se usred trke povredio potonji, pa srpska posada neće biti u prilici da se bori za olimpijsku kvotu, kao ni ženski četverac u sastavu Moldovan Starović-Bedeć-Dostanić, koji je u svojoj kvalifikacionoj grupi završio na 5. poziciji. Milica Starović može da obezbedi još jednu olimpijsku kvotu za Srbiju u kajaku jednosedu na 500 metara u sutrašnjem finalu. Za to je potrebno da trku završi među prvih pet. Za RTV iz Segedina, Mark Zakinski.